I dobar dan. Kadar za početak vloga je naš novi parket, u stvari stari, ali novi. Završili smo sa hoblovanjem, lakiranjem, sve je suvo. I sinoć smo došli iz Niša. Danas je ponedeljak, mislim da je, da, danas je 15. sretanje. I kad sam došla sinoć, bukvalno nisam imala gde da sednem, sve sam raščistila sinoć i evo sad sam nastavila sa čišćenjem. Skroz sam prebrisala ovaj deo sa obućom i sve ove police i tu sam vratila obuću. Poređala sam po onome kako ja inače nosim i po bojama, ja to volim. Ovde ovako. To je to. Ovde haos. Dobila sam neke poklone kad sam sada išla za Niš, pa ću to da snimim posebno. U stvari mogu i sad, ali hajde još malo da vam pokažem koliko je lep. Jo, divan je parket kako sija. Kad bi ovakav ostao. Predivno sija, da i pragove je odradio. Jedino je ostalo da odradi ovu prelaznu lajsnu. To mi baš jako smeta. Mislim, smeta mi generalno kad je sve tako nekako na pola ostalo, a sada mi je onako sve čučnulo. Kažem, počistila sam malo i ostalo mi je da prebrišem pod u kupatilu. Klupu vraćamo verovatno sutra. Klupa nam stoji inače ovde. Ovde sam prebacila onaj tepih. To mi je još neka obuća koju nosimo svaki dan, tako da tepih ide ovde. I eto, to je to. Prebrisala sam sad i stepenište. Nažalost, ovo nije lakirao. Za to je potrebna jedna manja mašina koja mnogo, mnogo prašine pravi, pa smo se odlučili da ipak nećemo. I hajde da vam pokažem šta sam to dobila. Obzirom da ovo neće ići u klasične novitete, ja sam to sve stavila ovde jer nisam znala kad ću da snimim. Imam jednu vernu pratiteljku iz Niša, Vesna je u pitanju. Vesna, ćao ako gledaš. I ona je meni pripremila za venčanje nešto koje je bilo pre godinu i po dana, ali zbog nesretnih okolnosti niti smo negde išli, niti bilo šta, tako da sam se našla sa njenim suprugom i dobila sam poklon od nje. Ovo je neki nemački sud. Jako je lepo i izdekorisan. Ovde uputstvo i za pečenje, pa ćemo da vidimo kad prevedem na srpski. Ali to nije sve. Dobila sam tri varjače, kako su medene sa zvezdicama. Zato što Nina mnogo kuva. Dalje, evo Vesna, sad ti mene pitaš zašto ja nisam odmah otvorila, zato što ne znam gde sam. Dobila sam jedan sos za wok. Dakle, kad budem spremala neki wok, zna ona što ja volim, mada ovo nisam probala. Dobila sam jedan slatko kiseli sos koji obožavam. Ovo inače imam i još ih nisam probala i otvorila. Smeša za palačinke, prvo sam mislila da je ovo poluprazno, međutim nije, zato što se ovde naspe voda i dobijete gotovo testo ili ti smešu za palačinke. Kako bez nudli, samo što su ove od brašna. I mlinci, kako bez mlinaca, to mi je sve uzelo u Lidlu, prepoznajete već njihov program. I to je bilo to. Hvala ti još jednom, ja sam ti se zahvalila već i ovako, ali hvala ti na ovom lepom poklončiću. Šta mene ovde čeka? Čeka me snimanje noviteta, ovo su bukvalno sve ovde noviteti što treba da snimim. Ovo ovde, posteljina, to ću isto pokazati verovatno novitetima. Ako vidim da se odužilo, onda ostaje za sledeći
za sljedeći vlog ili vidjet ću već, pokazat ću vam kad tad. Jao, kako lepo sija. Jel volite vi kad ste onako završili sa sređivanjem? Nama je inače ostalo generalno da kupimo trpezarijski sto, da pravimo klupu i stolice da kupimo. Da za ovu sobu ovdje uzmemo novi krevet za spavanje. I u principu to je to. Da, inače mi je palo na pamet, šta vi mislite? Ova biljčica mi je stajala ovdje kod TV-a, međutim, ne znam, ne bih tu ništa stavljala. Ovdje imam i ovu dekoraciju od veštačkih ovih nekih grančica. A ovdje mi je palo na pamet da uzmem onaj, ja ne znam kako bi to nazvala, to jeste stočić, ali je taj stočić uzak, visok, ima jednu fijokicu i na to možete da stavite to bukvalno samo jednu stvar, možda, eventualno dve. Tako da sam ja nekako zamislila da će mi biti jako, jako lepo da to stavimo ovdje. Inače ima u isku bela, baš kakva mi treba, ta kao polica stočić, kako god da se vodi. Ali vidjet ćemo, ako budem nagovorila Igora da kupim, moj da više ono poludeće od kupovine. To je to, mnogo brbljam, idem da završavam ovo, idemo posle u nabavku, pa se čujemo. E, došli smo iz Lidla, bili smo u nabavci i ovo nije toliko bitno za vas, ukoliko vam nije potrebno. Šta je ovo? Ovo je sekač za papir. Nama je itekako potrebna stvar. Košta, sad ću da vam kažem ako uopšte nađem taj račun. Oko 1600-1700 dinara, tako nešto košta. Dakle, kupljen u Lidlu. I jako lepo seče papir. Zašto meni treba sekač za papir? Sad ću vam pokazati, ovdje sam krenula nešto da sređujem. Zanemarite. Dakle, treba mi kad, evo izgleda ovako, kad pakujem vaše paketiće, dakle pastel paketiće. Uzeli smo papir u boji zato što su pastel kutije, kao što znate, crveno-crno-bele i eto, sekač nam je bio potreban za to kako bismo em dekorisali, em obezbedili šminku koju šaljemo, klupa i dalje stoji ovdje kao što možete da vidite. Tako da eto, super stvar, povoljna i ako vam treba da znate da imate u Lidlu, nije ni veliki, možete da ga smestite lako. I eto, to je to, htjela sam samo da vam kažem, pa ako vam je potrebno zbog posla, da znate gdje imate da kupite. Inače, u Lidlu sam uzela i bundevu, ja bundevu mnogo volim da jedem, ako je ukusna. Naravno da zavisi od vrste bundeve, kakva je prosto, kakav je bio rod, ali meni je bundeva bukvalno prava poslastica, tako da ću sada i to da ispečem. Završila sam spremanje graška, graškić, to ćemo danas da jedemo, detoks nakon Niša gdje smo se otrovali, naravno ne bukvalno, ali smo se otrovali nekom hranom ne baš najzdravijom. Tako da ovo sad ide u rernu, mi ćemo da ručamo, a poslije toga vidjet ćemo možda neki film, obzirom da nijedan nismo film pogledali, a Igor je, ono, ima slobodne dane i nikako da ugrabimo malo vremena za to. Ništa, ide ovo u rernu sad.
Hoćete li možda salatu sa tunom? Ćao. Ćao, da vam se javim, obzirom da sam danas izletala iz kuće, nisam imala vremena uopšte za snimanje, išla sam na depilaciju, išla sam do menjačnice, nešto sam uplaćivala i posle toga do Lilija, malo sam vam snimila samo Liliju, nov raspored, renovirali su ga nešto. Trenutno pržim piletinu, kao što možete da vidite, pa to gledam da mi ne zagori. Završila depilaciju, radila sam live inače danas pre nego što sam pošla do grada, zato imam ovaj make-up, dakle sve na meni je pastel, ali je već 8 sati prošlo kako sam radila šminku, pa ne znam kako će to izgledati na kameri. Za sada se ok drži. Šta sam htjela pokazati? Dve stvari. Jedna stvar je ova. Dakle, sokovnik, imamo novi sokovnik, identičan je kao prethodni, dakle na istom principu, sa jednom razlikom ima i ovaj deo. Ja se ne razumem, ali Igor kaže da je ovo bolji mehanizam od onog, očigledno, jer se onaj pokvario. Dakle, sve je isto, ako vas kojim slučajem interesuje, izgleda ovako, Esperanza je brand. Ovo je vjerovatno nešto španskog porekla, sad ćemo da vidimo na deklaraciji što piše. A ne, zemlja porekla je Kina. Da, zemlja porekla je Kina, jako mi se učinilo da je španski. Pa vidjet ćemo kako će ovo da radi. Također za hladno ceđenje, sa jedne strane sok, sa druge strane otpaci, kora i sve ostalo što se neće popiti. To je jedna stvar, dakle, koju sam htjela pokazati, a druga stvar je update hodnika predsoblja, kako god hoćete nazovite, minus tegovi, dakle, zamislite to sve bez tegova. Stavila sam tepih, rag, stazu, kako god želite, a što se tiče tegova, tu su, jer su juče ceo dan i danas stajali ovde i ovde, na ovu lajsnu, kako bi lajsna lepše i lakše i bolje prionula. Vesna, ćao, još uvijek nisam sklonila. Haos, radila live danas ovdje, ma mislim, bukvalno vrlo haotično. Igor treba da spusti ovo dole u teretanu, jao kako se sija lepo parket. Dakle, fenomenalno je.
Jedino što mi iskreno malo smara su ove jakne zimske koje neizbežno moraju da budu tu, da budu na dohvat ruke, ali činjenica je da smo zato i stavili ovaj čivi look. I eto, to je to. Samo malo da vas update-ujem i idem da sebi spremam večericu. Upravo mi je stigao paket, zove me kurir, ja sam sela da snimam neki tutorial za Instagram i dobijam poziv da imam paket, kad ono, kutija poveća. U pitanju je Heli Vez brand, ovo je Instagram, ovo je Facebook, da možete lepo da zapratite. Zašto sam se ja odlučila na saradnju s ovim brendom? Neću vam otvoriti da vidite šta je unutra, otvorit ću vam, to jest otvorila sam za Instagram, pa možete tamo da vidite šta je u pitanju, a svakako ćete vidjeti u fashion hallu šta je unutra, obzirom da je u pitanju garderoba. Heli Vez je brend, domaći brend, naravno volim da podržavam domaće brendove, koji se bavi izradom unikatnih stvari, u smislu sami šiju trenerke, koliko sam razumela, ogrtače i sve ostalo, i onda vezu što želite na tim stvarima, po tim stvarima. Ja sam se odlučila za jedan komplet trenerke i odlučila sam se za ogrtač za ovu priliku. Mogu samo da kažem da smo malo duže radile na ovom projektu da bi sve ispalo kako treba. Želela sam da tu bude nešto što povezuje pastel, mene i njih kao brand, dakle nešto što će objediniti sve tri stavke, to jest nas sve u kompletu. I ja se nadam da je tako i ispalo. Tako da ću ja sada za Instagram otvoriti ovu kutiju. Da, imate i broj telefona gdje možete da poručite, da se dogovarate tako. Mi smo se sve preko Instagrama dogovorile, evo danas je stiglo. Možda je 3 nedelje bilo u pripremi, ali sam ja bila malo komplikovanija što se tiče veza i toga što sam željela da bude izvezeno. Tako da eto, ajde, jedva čekam da vidim šta je unutra, ni sama nisam vidjela uživo, a vi ako nemate Instagram, pravite ga pa da vidite šta je to sve lepo stiglo. A ako ne, ništa, čekat ćemo onda fashion haul koji bi možda mogla da snimim sada, da ide za vikend pre ovoga, pre vloga koji gledate sada trenutno, a ako ne, onda u nekom budućem periodu. Ništa, odoh da otvaram ovo i da se bacim na snimanje. Dobar dan, žene moje drage. Haos mi je na sve strane, šargarepa na podu. Spremam ručak i hoću da probam ovaj sud koji sam dobila na poklon od pratiteljke Vesne. Vesna, pozdrav ako gledaš, da vidimo kako će ovo da uspe. Stavila sam sve ovdje, znači krompiriće i šargarepu i crveni luk, meso. Poklopit ću ovo, malo sam stavila i masti, pre toga sam meso marinirala sa nekim američkim začinima i stavila sam rernu da se zagreje, jako je teško, baš onako jedan težak i kvalitetan sud. Valjda sam ga dobro. Ovo naravno neću moći jednom rukom, zapravo je teško jer je ovo zemljana posuda. Ovdje imam spanać koji sada treba očistiti pa ću da spremim i to. A šta mi je stiglo? Ovo ste već vidjele u nekom od videa, mislim da su bile neke noviteti iz Amerike. Malo sam gledala kako se koristi, zato što sam danas najzad dobila pretvarač. Ovo je teško kao, ne znam, tuč, ima 4 kg, ova stvar ima 4 kg, nećete verovati, a isto tako i skupo. Dakle, platila sam 4250 dinara sa ovim adapterom. Ja ne znam, znači mora da bude toliko ukusno da mi iskupi sav taj novac i plus ovo što sam kupila, u pitanju je kuvalo, ne samo za pirinač, ali je pre svega se zove rice cooker, a onda je i za svo ostalo povrće, vjerovatno može i meso.
Nisam sigurna da ću ovo da probam sama. Čekam Igora da dođe sa posla, pa vidjet ću koliko ćemo da se snađemo. Ovdje imam i uputstvo, treba oprati pirinač, naravno. Ne znam, znači bukvalno... Da, evo, uputstvo, šta sve treba da zasvetli, ne znam, neću da diram ništa, čekam da mi dođe Igor, ipak se on malo više razume u tehnologiju. I eto, samo sam to htjela da vam kažem, da sam najzad uzela pretvarač i da ćemo jesti pirinač na način koji volim da pirinač bude skuvan. Vidjet ćete već kako će ispasti. Ako nas ne bude mrzelo, danas ćemo da... probamo jednu dozu, mada imam dosta priloga za ručak, ali nema veze. Dobar dan, dobro jutro. Dobro jutro kuce, jednoj i drugoj. Pa da, u stvari dobro jutro, zato što još uvek prepodne. Padala neka kišica koliko vidim. Evo nas u polasku za Novi Sad, idemo da... obavimo neke poslove i da se vidimo sa kumovima i vraćamo se kući, ništa posebno se nećemo zadržavati. Elem, danas sam probala neki Maybelline puder koji mi se ni tad nešto nije bio dopao, a sad mi se uopšte ne dopada. I ako vidite da mi je šminka čudna, to je zbog toga. Nisam imala vremena da skidam i baš sam htjela da probam. Tako da eto, idemo malo do Novog Sada. Imam i neki paket da dam. Pastelov. Šta? Ko to mjauče? Kasnimo, ajmo. Neka maca? Da, oni muški. Oni muški. Kao devojčica. Hoćeš otključati kola. Vidimo se, društvo. Jelena, u vlogu si. Moje dupe. Ajde. Ne, no, no! Kad već hoćeš self-promotion. Zaostavljanje! Sina me tvoja zlata. Snimila sam Jeleninu guzicu, ne nju. Šta voli? Nemoj da se praviš blesav, da. Čisto za rekord, da uđe u rekord. Naši muževi sede za različitim stolom od nas. Dosta nam vas je više. E, koji su? Znači, strašno. Ja sam izgleda vrlo gladna. A hoćeš malo benzina? Ono što baš specifično. Pofajtat ćemo ga benzinom, baš što sam radila. Šta je, kako se zove ovo? Trčika. Pa on je pokupio, pošto je tamo gospoda sede i pričaju za stol. E pa došli smo kući iz Novog Sada, na kraju svih krajeva. Uzela sam kinesku hranu mislim da se zove 88 sekundi, nisam sigurna. Mislila sam da kuvam pirinač, ali neću, jako sam gladna. Kupili voće, naranđe, jabuke, uzeli smo i jednu ovako korpicu, u stvari, kako se ovo zove. Nije korpica, nego mrežica. Banane. Kako bez banana. Zdrave su jako i ovaj volim pojesti po jednu dnevno. Što sam uzela još u rodi? Shvatili smo u rodu. Pirinač, crveni divlji pirinač, zrna se ne slepljuju, kaže. Tako da će se to kuvati u kuvalu. Još jedan Berlinger član, obzirom da je onaj prethodni bačen. Najzad sam uzela novi tiganj. Fali mi još nešto. Da, u H&M-u sam uzela nešto što ću vam pokazati naknadno.
jedna zelena salata, limun, meni fali ovdje nešto da... Evo ga. Vidim da li ovdje ima nešto zanimljivo za pokazati ili nema. Mushrooms, jao, kako mi se ovaj kajš uvek mota po kadru. Jedno kukuruzno brašno, možda su sutra da pravim proju. Ovaj gruzo, dolazim u neki prijatelj večeras da igraju igricu. Jogurt, videla sam da sada za balans ako kupite u vrednosti od 200 nešto dinara birate neku činiju, međutim nama stvarno nije trebalo toliko jogurta. Integralne grisine jako su mi se prijele, u principu su vrlo kalorične, tako da nisu baš dijetalne kao što svi misle da jesu. Neki krem sir sa bosiljkom i paradajzom, nikad nisam probala tu kombinaciju krem sira. Mala Pavlaka Igor donosi na posao, nema ništa posebno zanimljivo, mislila sam da ima. Ovako. I to bi bilo to. Ja mislim da sam sve izvukla. Jesam, torbe su prazne. Čekajte. Da okrenem prema sebi. Uf. Evo ga. Bili kažem do Novog Sada. Jako sam gladna. Igor je naručio ćevape. Sada će da jede ćevape kad mu budu stigli. Imam da rasklonim sudove koje nisam jutros, pošto smo izletali iz kuće. Sutra imam šminkanje. Šminka moju Jovanu iz Venusa. Ona meni radi nokte, ja nju šminkam po potrebi. S tim što nema nešto prilike za šminkanje, ne da nema nešto, nego nema skoro uopšte. Ali ja ide na neki rođendan, pa sam joj rekla slobodno da dođe da je malo sredim. I nemam više nikakav plan, voljela bih da pogledamo neki film za vikend, međutim čeka nas pravljenje nove porudžbine za pastel, dakle novi uvoz se sprema, mislim da sam to negdje rekla, ako nisam, evo sad kažem, dakle pravimo novi, spremamo novi uvoz i treba da pravimo nove porudžbine. Ja video za sutra nemam, to jest za nedelju i... Vidjet ću pardon, da li ću uspjeti nešto da snimim ili nedelje bez videa. Tako mi bez veze volim da bude neki video nedeljom, to jest vikendom, ali vidjet ću. Sve u svemu, to je to. Popijem malo soka. Ceđena naranđa. Jako sam gladna, idem da jedem, a mi se čujemo kad bude nešto zanimljivo i ako bude nešto zanimljivo. U, vidi kao, već prič. Kao već prič. Ajmo zažmuri. Evo, divno je stvarno. Baš je onako glowy kako ja volim. Vidi ovu boju, kao da si sunčala 3 dana. Predivno. Let me see. Šta sad? Si uključio? Ne treba ti ovaj poklopac. Poklopac? Evo ga. Da snimuš, neću. Pa neću, nemam šta. Ovako, inače probamo rice cooker, aha dobro, sa sve pretvaračem od 4 kg. That's it. I koliko se kao kuva? Po, pa ne znam, 20 minuta, pol sata. Ništa da vidimo, a znaš što mi se sviđa, što je providno? I što tačno možeš da vidiš dokle je stigao? Proces. Da. Vidjet ću. Ubacili smo integralni... Raz, piri, da, piri, pretvarač žljaka, kada ćeš na šta mi liče, neki akumulator, kao priključili smo na akumulator za kuvanje. Ja inače spremam čajnize, ovdje sam stavila povrće i malo ćemo i pirinča da dodamo, ako bude uspeo, ništa, čekamo da vidimo. A process. Mogu reći da je uspjelo, obzirom da je ovo najjeftiniji pirinač koji možda se nađe kod nas. Piri. Kupila sam i onaj non-sticky, pa ćemo sljedeći put da probamo njega. Ali dobro.
da vidimo šta se ovde zbiva. Ovo je gotovo. Ja se zamaglila.